vrata. Slika mi onda snimaj. Snimaj! Snimaj, pročiću! 3, 4, slava tebi Hriste Bože apostolo poznajno, mučenik obrazovanije, iže propove trojica je. Ne lovi! Ne, slava tebi, jeste biće, jeste biće, tri puta, slava tebi, jeste biće, jeste biće. Meni se sviđa. Sada tebi Bože, ja ti prijatelj, neka je sreća, hvala. Hvala, ćemo.